Ćao, čao ljudi, backstage, main stage, grmija, sa nama je Risto, Risto Story, Risto, evo, odličan vrhunski burazir, evo ruke. Tu smo došli. Ali plemo, Risto bra. Sa Y, izviniš da te prekidam, kakav si? Evo vrhunski burazeru moj, uživam, brate, muzika do jaja, atmosfera do jaja, sve do jaja. Kako ti se čini prva noć Music Week 2024? Pazi, burazeru, ako i druge dve budu približno ovakve, to je pun pogodak, brate, bomba, atmosfera, bomba sve. Ali večeras je došao kao, kako bi rekli, kao, ne možemo ni reći kao publika, kao podrška ćemo više reći. Ja dajem podršku svojim kolegama maksimalno, ja sve volim i sve poštujem. Apsolutno su pokidali svako koga sam čuo, vrhunski na nivou, nema šta, to je to. Negde se šuška, da kažemo, ispod, kako bi rekli, ispod radara, da se radi neki materijal ozbiljan. Radi se kako se ne radi, idemo ka tome da to bude malo ozbiljnije. Za sad nije, ali mi idemo ka tome da bude. Kažu ljudi, ne mogu da te spoje sa Risom ovako od napolje i sa Risom sa, po pitanju muzike koja radi, komerc je u pitanju. Komerc. Kako te handler? Ovako si nekako življi, a radiš komerc muziku. Znaš kako? Ja radim ono što me zavode, ja to zovem komerc. Tu ima različitih žanova, sad ja sam versatilan veoma muzičke što se toga tiče. Ali, ja radim svaki žanar, mogu da se uklopim u bilo koju priču, vidiš mene kakav sam ono lagano, brate, razumeš, blejanje. Što se tiče muzike, uklapam se u sve, radim ono što me vozi, ako se meni to sviđa, ja to mogu da izbacim i to je to. Ko ti je, na primjer, sa ovog dnevnog repertuara, line-upa, zanimljiv i koga ćeš poslušati, odnosno koga si poslušao, pošto je ipak malo noć zašla? Pazi, brate, ja pratim dosta ovu scenu, dosta, sve što izađe ja propratim, poslušam, maksimalna podrška za svakoga ko je nešto napravio. Sad ne mogu da kažem ono, respekt za ljude koji su tu već dugo, ono, Džala, Buba, Rasta, ta ekipa, to ono, ne možeš ništa loše da kažeš. Ali, za svakoga ko izbaci nešto i da to prođe, da se sluša, maksimalan respekt. Da li će biti možda vremena sutra, preko sutra da se poseti Music Week? Ipak Music Week traje 4 dana. Ja ću maksimalno da se potrudim da dođem svaki dan, ako bude mogao da pružim podršku ovim divnim ljudima koji nastupaju, da se na maksimalnom nivou sve ispoštuje, ako ne bude mogo, nije moja greška, ali ako je do mene, ja ću doći. Da li sledeće godine Risto sa Y možemo da očekujemo na bini Music Weeka? Ja mogu samo da kažem ono što ja osjećam, a to je da apsolutno može. Ja radim ka tome, nadam se da će biti moguće, pa ćemo videti. Šta si kuvao u toj muzičkoj kuhinji? Će biti do sledeće godine do 20 pesama ili će biti samo 2-3? Ne, 2-3 neće sigurno, sad da li će biti 20, ako Bog da, bit će. Ali ako ne bude, bit će materijala bar da može da se posluša i da se prepozna. Da se odradi Music 2025. koji će sigurno biti bez ikakve uvrede, ali bolji od ove, jer svake godine tešimo da budemo bolji. Idemo ka tome. Godine. Tako da ljudi, sa nama je bio Risto, a mi idemo da se malo družimo i sa ostalim ljudima. Vidimo se malo kasnije. Pozdrav. Ćao.